Copa, ne on drugare. Igram se sam iza zgrade. Ne, a socijalan sam ja redovno, ja brate, ono u stanu nekad blin sam danima, brate. Dobro, to mogu da te razumem, to mi je najnormalnije. Ono. Da, ono za kompjuterom, brate. 5 dana da ne izađem. Filmova. U, 5 dana da ne izađem. Da. U, kad te cepi depresija, pa se ne istuširaš, brate. Jedan dan.